Dobar dan. Dobar dan. Predstavite se, molim vas. Ja sam Natalija Kekez. Ja ću ovdje pjevat. S obzirom da sam lani bila u publici, pa sam pričala s vama iza leđa. Ove sam godine odlučila doći ovako, pa vas gledat u oči, s obzirom da ima gospodin plave oči, a ja padam na plave oči. Jeste li udat? Naravno. I ja sam, nema veze. Kad je to bila prepreka? Ma naravno, šta? Nego reći mi ovaj zvuči. Sve čestitke na hrabrosti, međutim, to danas nije bilo kao što bi trebalo biti. Dobro. Ovaj put to nije bilo ispravno, ni u tonalitetu, a boga mi, ni u intonaciji. Ja želim i dalje da nastavite pjevati, da zabavljate svoje ukućane prijatelje i da se možda vratite u publiku. Nema problema, eto me odmah. Odmah mi dođe. Hvala najljepša. Hvala.